Šta radimo? Čekamo Denisa, jer sad je red na njega. Denis je onaj kaj je tražio, daj mi nešto, potrgaj me, pa otišao da će namerit, pa se izgubio. Znači, kupio si je novu pilu. Brutal. Dakle, Denise, ti si ovo zaslužio. Ja mislim da je. Idemo! Čekaj, lažiš da je ovo, povi novo. Novo novce. Vjerujem ti, dva dana nakon što sam ovo... I vjeriš da sam gledao sam te aute? Znači, gledao sam te aute da si to kupio. Na poslu, tip, tima, poznat tipa koji radi u Kiji, sredili su mi popust 2.1. I gledaj ti auto te izašao, kaj, 150.000 kuna? Malo mori, auto mi izašao 178. Ali dobro, ovo je, kaj, ovo je onaj GTDI, nešto, oprema. Ovo ti je 1.5, 150 konja, turbač, a oprema ti je... Automatik. Da. Pa nismo... Pa da. Ne, nego je ovaj bi čekao još 6 mjeseci da sam uzao automatik. Ovo sam čekao 6 mjeseci. A nisi ti automatik? Bi ne bio. Čekaj, ima parkin u ovu kočnicu, evo? Da, ima, evo, imaš, čekaj. Ovo stražu, to mi je najvažnija stvar na svijetu. Ne znam se više parkirat bez toga. Ja, neki auto je. Mislim, je li veliki za voziti ili isto kao Peugeot? Pa isti, ne vidim neki razlog. A? Isto mi je bilo, ko da nisam iz Peugeota izašao, po veličini. Zato kad namiravam, je vjeraš da sam gledao te auto, gliko kima kuviš mi. Da, to mi je. Ali se da mijenja to? Da. Nisam još naučio. Negdje, tu je negdje, ne, ovo su prezbike, evo. Negdje ti je, vjeruj mi da se da, ali... A dobro, nije. Puno me pitaš, je. Ali dobro gledaj u to, znači. Kaži ti da sam gledao to, ga imaju i... Mogu i ja dobiti popust tam neki. Da, ovo je kožna, to je ovo. Je, super mi je. Kad sam došao, probao sam ga malo vozit, bio mi je... Poslije ovo... A, benzinac je. Benzinac je, poslije Peugeota, to je bilo uši, se, znaš kaj, nikad gasa dosta, kožiš, nikad gasa dosta. Odmah skačem. Da. Tok se bojim, kuviš, da mi ne bo ovo s kandidatima, znaš. Da. Ali dobro, možeš krenut, recimo, bez gasa u prvoj. A možeš, ali aj, probaj polako, ne se zvukaj, aj, u prvu. Sam polako da ga pusti. Ide. Pa ide, jevo te, kužiš. Ali kad nabiš gasa, onda skače. Je, to mi je bilo čudno. Znaš, nisam se na to naviknuo i onda mi je bilo... Zato je meni frka, kužiš, meni je frka, jevo. Dobro, ajde, idemo mi kenjet, ajmo mi neke pojest! Ajmo. Idemo. Dobro, čekaj, nije se zavezat. Znači, auto mi je brutala, čovječ. Odim te tam gdje smo prepoči. Evo di radi! Čekaj da se stavim. Kao me vodiš? Rekao mi kompić vodi ovoga u Brenu, tam je kao dobar roštilj. Ajmo. Ali te ja ne znam da tam doći moram se ovo upaliti. Ajde ti sad tu, sve ti tu sad to moraš. Čekaj, znači koliko je auto star? Auto ti je star, dobio sam ga 14.2. Ove godine? Da. Pa koji turbo? Pa vidim na mini. Koliko kilometara ima? Sumića, samo 88. Da. Znaš koliko sam prvi dan napravio? Koliko? 52. Kaj tu vidi? Pa samo roka. Svugdje sam se vozio. Evo, Franjo, da vidiš kaj je auto, kujiš? A kaj vam vozi? Pa, Korsica, ne? Sad, moram i s Franjom moramo snimit video, kujiš? Pa se nikad nisi imao neko snimit? Pa počeli točiti, ajde ispričat ću, ali... Krenuli smo ti mi tu gore, kužiš me na ovaj gore most, i Franjo vadi nekakav CD i ispucamo se u babu ispred. Kako Nu se zove? Da, čovječe. Kao Nu središće. Bili smo na kavi, onaj... Krešimira. Tu, da. Ali naslonili smo se samo, niš. Nije niš sad ono bilo, ne, ali... I rekao, ne snimamo dalje niš, čovječe. Ali dobro. Imam video, pa kad ćemo snimit ću staviti dio. Znaš ko mi se danas javio tek? Ko? Profesorica. Da, baš ti je pitao kaj ja snimam. Danas se tek javila. Mogli bi mi nastaviti voziti. Pa kaj još nije vozila sam? Nije, ništa čovječ.
nekak ima, kuviš mi kamericu i sad vam tebi to sve pokažem. Pa to je dobra oprema, čovječe, kamera za vožnju nazad, kužiš mi? Za tu lovu dobiš suhog golfa, onog najsuhijeg. Da, dobiš to na niš. A jesi prvo parkirat, ono, desna crta je lider. Kako misliš? Znaš, ono, treća crta parking, one fore. Aha, onda ne parkiram samo naprijed. To je 1.5 motor, nije to na 1.0. Ne, da, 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 da. A kak ti potrošnja? 8, ono? Oko 8, da. Otvorena cesta 4.9. Da, da, da. Nisam ga nekaj forsao. A sve ovisi kako se voziš. A da, sad je sve polagano, ali još uvijek mi je to ono, znaš, nisam se nekako. Bil sam, prošli, prije 2 tjedna sam vozio službeni u Splitu, jedno dana sam napravil 100 km, ovako, to mi je bilo ono. Aha, sa službeni? Sa službeni, Škodu, Octaviju, malo... tvrdo, bok se, ovo malo dirneš, ovo je ko Peugeot. Fakat je lijepo, čovječ. Znaš što, mislim da djeluje, sicevi su dobri, čovječ. Ja se sviđa, dobro. Da, visoki je, to mi se dopada, kužiš me, visoki je, to mi se dopada. Skrenite desno. Fakat je top autić, čovječ. Kak lepo leži, jel? Je, je. Nakon 400 metara, skrenite lijevo. Jako mi se sviđa. Da, to je mješavina kože, ovo, jel? Da, da. U GT Line to je najveći. Aha, imaš ovo i za, za cup holder, sve unutra. Ma... USB punjačka je, sada je jako traženo u modelima. Da, otraga, evo. Otraga, da. Sviđa mi se autić, čovječ. Ima mjesta, jebo. Čekaj, možeš dizat moj sit kao napred, gore, dole. Možeš, sve. Skrenite lijevo. Denis, ovo mi se sviđa! Sjedio sam u onaj Stonic, ali to je, nije to to. Nije to to. Mautić je top, čovječ. I koliko garanciji? 7 godina? 7 godina, da. Kaj će ti više, čovječ? Kužite! Top! Gaziš još uvijek pune crte i to. Kad sam ih gazio, to mi je ono... I si... Ali ne šalcam u nižu. Da, ne treba, da, ne treba, ne treba, ne treba, nema potrebe. To u školi su izričito zahtjevne na tom, ali fakat nema potrebe. Znači, 1000 km, znači smrdi po novom. Dobro, ili se još znoviš kad vodiš? Samo vidim, ovo mi gore neko laganje. Top, čovječ. Ne, love, love. Znači, gledao sam auto, da li bi to ili bi kužiš mi te crossa onog Volkswagena. Pa to ti je tu negdje, da. Pa cijenovno da, ali prostorno ne. To ne znam, nisam u njemu nikad. Te cross i sjedl sam u njemu, stari, manje je to. To je manje, kužiš mi. Moguće, da. I ko ide ko bebica. Ide, ide. Neka na fino. Čujem ga, osjećam ga, kužiš. Baš je to. Znači dopada mi se, mogu bi se zaigrati s ovim autićem. Mogu bi se. Samo kad ti već sad, znači skuplje 30.000 nekaj sam ga ja platio. Sad je na 205 već. Nakon 200 metara, krenite desno. A, s tom opremom, jel? Da. To ćemo mi suradnju nekako napraviti, kužiš. Kia, čuvaj se, dolazim. Znači nije sad neke veći ekstra, jel? A znaš šta, pregledanje, pregledanje, to dobro. Skrenite desno. Fakat se dobro. Je. Dobro se vidi, čovječ. Nakon 800 metara, ko da si ne ispitu, krenite lijevo. Okay, nije. To ti je ostalo. Znači, fakat si mi iznenadio. Je. Ja sam brio sabo što ti s nekom fijesticom smrljivom došao. Ne, kužiš, ne, pa mislio sam uzeti neke takvoga maloga, mislim onda kaj onda... Kaj će, bo. Oću novo, oću da imam neke kak spada, je. Jesam ja zaključio auto. Sad isto već problem. Nisam. Vraćam se? Da. Ne da nisam zaključio auto, nisam ni ključeve iz njega uzeti. Dobro, svi ti znaju tamo.
Idemo krugić, trulac je zaboravio auto za ključ, ti stavi ključeve u njemu. Dobro, kakav sam ja idiot. Pa imao si, da, imao si ovog kandidata, pa ti... Ne, ne, gostio sam paf kad sam vidio auto, kuj. Pa to. Dakle, kakav panj. Uj, desno, to podlaze. Skrenite lijevo, zatim skrenite ja za desno. Kakav kralj, zaboravim auto. Znači, toliko sam ostao paf s autom, kuviš da jednostavno oduzeo si mi život. Nakon 200 metara, skrenite desno. Znaš kaj bi bilo najinteresantnije? Da se sad vratimo, a nema auto. Ma, ko bo ti dirao? Auto, nema šanse. Ko, to je samo ljubav auto, to je najtraženije. Lepi je, lepi je, lepi je. Ali... Morat ću ga probati. Znam da do, ne daš ga nikom, ne, ne. Ne daš ga nikom, mami, tati, nikom. Skrenite desno. Moram si ovo probati, čovječ. Skrenite desno. Dakle, ljudi, vraćamo se zaključat auto i uzeti ključeve iz auta. To sam ja. Dobrodošli u svijet, trulak. Uglavnom, nastavljamo. A, Metallica! Ne znam koliko ti smije pustiti, ali da te ne... Da me ne izblokira. Kamo idemo, kaj si rekao, kako se zove B? Brenner. Brenner! Doslovno, roštilje. Da. Vel da je dobra klopa? Brenner. Idemo vidjeti. Pa idemo vidjeti. Danas se da nisi niš jeo. Ne, spremam se da je dobro. Da, niš ne jede, jeo. Kanapina. Svijetlo, tu kužiš. I dobro ti stoji. Da, mjesto. Kaj velite ovo za školicu, a? 1000 km. Pa ti ni ne znaš još kaj ima taj auto. Jel da? Pa više sam za službeno napravio da ga snimim. Da, da. Ali lep je, fakat je lep. I udoban je čovječ. Da, je. To bi, me, to bi vi meni uništili, kužiš. To. E tu sad kužiš negdje prva desna. U dvorište, vidiš? Čak možeš i tu desno. Odredište je na lijevoj strani. Tu desno, strani. Tu desno dvorište. Misliš da je to taj Brenner, jel? Je. Yeah. Vidiš da znam. Rampica? Kje mogu unutra? Mislim da ne. Mislim da ne, pa da ne. Moraš tamo u cune strane. Ne, ajde, tu lijevo, ajde. Okej, okay, tu ću se spratiti. Ovo je isto neko privatni parking, jel? Pa ne znam te. Sve od soprona neko. Ne vidim niš da je označeno da se plaća. Odi tu da pelje, na ovu bravu. Tu, evo, ravno ovako. Samo ga zaravno. Uvajte. Dobre, idemo klopaj. Lep je čovjek. Ajmo jest, dosta auti je. Idemo krkat. Brenner, ajmo tu. Hoćemo na terasu ili idemo na... Može van, već. Ajmo vidjeti kako može. Ajde. No, tada. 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 Dobar dan. Hoćemo van. Što lepše. Ajmo. Nemamo i tam terasu. Ali dobro, je dobro. Dobro. Star na pod ide pat na njih. Neke pravo. Hoćemo u vrt gore. Ma tu će. Yeah,
Ja ne vozim. Ovdje smo, evo. Imamo tu šator za svadbu. I bit će to dobro. Ne znam da vam padne ono. Kaj taj Brenner nudi? Pilići batak, zabatak, kokoštini, to, a imaju i bifteke, vidiš? Mhm. Umaci, dodaci, pridaz do juhe, ovo, dobro je. Ima. Dječji meni, desertići, ovo, ono. Lata Brenner, to je to. Da. Pa nije sad to nekako cijena. A gle, ljudi ono, gledaju. Dobro je to. Sad si bio? Dobro je to. Opla! To je za jedno ili za dve? A to je bilo za dvoje. Kako jebe, po tobu ne malo. Idemo još jednog. Idemo krkat. Dobro, idemo jesti. Dakle, evo ga. Priči je kraj, a sad ide čikatrulac probat. Jel može, Denis? Može, kako ne. Otvore kapiju. Sad će tata probat. Dobro, ti si veliki čar. Nije boš se morao upoštelj. Dobro. To jesmo. Sam ti treba ključku. Čekaj. To je... prvo mi je to malo ovak. Prvo ćemo to ovak. Imaš da spustiti? Imaš, tamo sa strane. I mogu ja to? Možeš, kako ne možeš. Onda će... Isus, kako je to? Aha. Onda ćemo to ovako. Ovako. Sada ćemo to ovako. Da vidim. Malo gore. Sada će tebi tata pokazati. Jedna ljetica je. Da kad mi crkne, a? A ti se to dogodi. Ja, moguće. Znaš kako meni lakše odmah je? Pa nisu benzinca vozila, ne sjećam se. To je to? Da. Pa ništa ne čuje. Kak je rikvic? Prema dole? Digneš pa... Kaj dignem? Aha, ovo. Da. Ne, ne, ne. Dobro, idemo u fičeka. Čekaj, četiri žmigavca jebio, mate, di su četiri tu? Kako ti sve piše tu, guziš? Da. Retrovizori ti pašu? Ha? Ti pašu retrovizori? Ja, dobro. Okej, ti, pa ja sam profić. A ne, ovo je, stvarno. Sad će vam tata pokazat kako to treba zgledat. Da, elegancija. Jel'o? Da. Kako zgasim? Četiš mi? Evo, sad se sada... Dobro, možda malo gore. Ajde, narihte se. Da! Ljudi, kupujem ovo! E, ovo mi sad već frka kurje. Čujem dosta ekipe da je išlo na štelanje ovoga gasa. Kak miša, aha. Da, ne paši im da je preosjetljiv, ne. A to se da poštelati? Da, to ti mi ta štela je bezbedo. Hm? Pa kaj ja znam, meni paši. Hm? Pa dobro je to će. Da ti se ne gasi. Ma top je ovdje, čekaj ti. Dobro, ne znam kako bi kandidati to progutali, kuži. Pa vidio si kako meni ide, kje ga imam jebio. Da, ne znam kako bi to kandidati, ali stari ovo mi je... Sviđa ti se, ajde, da. Drago mi je, jako mi je drago. Ok, gasi.
Zaka ja sad u gužvu padam kad bi ja htio isprobat taj auto. Da, sad ćeš. Evo, gledaj kako lijepo mi izgasio, glavo. Ma stari, ovo je to. Ali on ti ne znam kako bi to kandidat izgutali. Jel ima ovoga, osjetljiv je? Je. Ali Peugeot je isto nije tak tvrd, on je isto lagan. Dobro, ti si jednak grubijan bio. Čekaj, kaj tu imam od button steering wheel, ovdje mi. Upozorava ti da je auto ispred tebe krenuo. Imaš instruktora, čovječe. I vidio me, srajer, vidio. Nemo da završiš, evo te ko je ovaj, evo ti da. Vidio me li, evo vraća se. Vraća se? Sad će mi stući, će mi kukonja. Mislim da bi se stopio s njim. Ma, volan bi ti bio najmanji problem. Kuž. I paša ti. Lepi mi čovječe, lepi. Nije to tak veliko kako se ja mislim. Nema kako, pa to je ko i ovaj, Sid, ne? Sam kaj više. Opa. Ne, da sam i to doživio, jevati. A malo cukanje. Čekaj to. Da ga lovim. Sad ćeš vidjeti šta će ti pokazati, šta taj auto se može. Da, sad je najveća gužba. Osjeća se da je novo. A je to posebno feeling, kad je neke friško? Novo, buraz. Voz ga je onaj u servisu, kaj ga je dopijel do prodajnog mjesta i ti. I to će platit će. Da. Mogu bi se sam zaigrat, znaš? Pa mogu bi se, da. Lijep je, mekan i kujišan. Uzmi dizelaša, kaj? Neću dizel ni pomislit, kujišan. To sve prva vuče, a? E, prvo je. Kako što je to? Ali te već je davno veli da je u drugoj. Ja ga negdje na 2-2.5. Sad ću auto. Sad ću biti. Dobro, ne, hajde, nema, niko nećemo, ni mi. Iskreno, ovo danas, kad se i držao, to sam zbog tebe. Znači, ne držim da ja je. Znam. Ne, lepi mi je auto, čovječ. Lepi je, kužiš mi. Dobro, ovo je... A i ovo je malo kožnato ona. Je, taj dijelovi do tu su ti negdje, ajmo reći, bolje. Da, napravlja. Vidiš, ovo je dole... kod Peugeot, je ovo plastika, čista. Da, je, tam je. Tu su držali ovak do tu. Ovo dole ispod ti je sve grubo. Pa da, to je... I ovo, da. I to. A i to je isto, kužiš. Pijano lako mi se uopće ne sviđa. Da toga nema, bilo je puno bolje. To bi ti se odmah vidjelo bilo kaj da postrožiš. Ne, ovo. Crno ovo je pijano. Aha, ovo tu? E, to, i tu oko minjača, ne, to čim malo zagrebeš... A tak i na Peugeot, da. A ja sam mislim da se ovo da, ovaj display. Da se, samo velim, negdje je u ovim, nisam se igrao. Kaj se sad to stisnu? Ne znam kaj se stisnu. Sad si ugasli kaj god da se stisnu. Veli ti, nisam ga ni gledal, čovječe, kaj sve ima. Kaj zvijezdica? Aha, to je za kontrolu ovoga. Pusti me, mirno. Sad ću ga vidjet kako diše. Kaj? Ideš? Kad se ne vrije gospođa odlučiti. Jel ti ima one znakove da ti pokazuje? Kaj je na cjesti? Da. Ne, to ti je to isto jači, neke. Jači, to... da. Jači džep. Je, da. Pa ti onda pokazuje koliko si prešao preko i tako da, ja on sam nažalost nema. I znaš kaj mi jedno fali, mrtvi kut. To bi, ha, evo, da sam to mogao nadoplatit, to bi nadoplatit. Čekaj, je fakat puno skuplje s tim pizdarima. Da, to ti ne daju nego u top GT ponudi. Znači, samo ga tam možeš dobit, a GT Line ti je... Ma nekakvi 30.000 kuna više od ovoga. Čekaj, 220 njih.
Ako je ovaj bil 180 i neke, znači ovaj je bilo oko 30.000 kuna više. Onda, sad je vjerojatno 250. Za to već dobro, za 210.000 buraz ideš na njemačke klasu, kužiš? Pa, to ti velim, no. Ali opet, ovo je full oprema, kužiš me? Da. A mislim, gled. Imaš dosta pizdorija kaj ti ne trebaju. Ti imaš dole da ti pokaže koliko stišćeš gas, vidiš? A ne može... Da. A to je koliko ti pije? Ne, koliko si imaš dao gas, gled, vidiš. Stisni ga još i... Kužim da mu pedala mu propadne, kužim, znači sigurno ima i neki plafon. Da! Imaš ljucu, stari, ima. 150 konja mora imat. Ja, trbak je mi ga isto. Lepi čovječ. Drago mi da ti se sviđa. Ne, auto je top. Top. Ljudi, preporučujem, Kia Center, vidimo se. Pripremite popust. Kuži. Ne, ali auto će moguće. Jesi mi skušao da ja više nemam dve ruke, da je jedna, kaj, je ovo, da. Auto je bombica. Baš je lepo. Još sam si ga poštelo ovak sad fino, malo sam se podigni, ja ti volim biti malo više, da. A volan staviti niže kuži. I ono kje mi najvažnije sad ovih dana bilo, grijanje volana i grijanje zica. Čekaj, i grije sve? Dobro što si. Izgrije ga? Izgrije ga, sekunda, stari moj, po zimi tak fino se... Osjećam. Evo? Jevno. Pa da, po zimi ja ovak furam burazom. O, lepi. Drago mi je da ti se sviđa. Mislim da, znaš šta svi pljuju kao Kia, plastika. Nije. A šta nije, jebote, kužiš? Mislim, za tu lovu, ovo je čisto. Ovo je fina, buraz, ovo je fina. E, a kako je ovoga čekamo? Gdje ti muzika? Oprosti, glup sam. Nisu uopće radio stanice poštelene, jer me ja vrtim stalno ovaj Spotify. Aha, na Spotify? Da. A dobro, izvučići su da bi. Je, ide. Jesi vidio kako se kreće? Samo gas, buraz. Da, pa je. Samo gas. Pustiš gas, zato ti imam počet cukati. Da. Samo ga drži. To je ubijanje za parking. Može to da. Dakle, gdje mi se? Top G. Top G, ljudi! Top. Dakle, ljudi, ovo je bio Denis i njegov 36. sat. Super je autić, evo, sviđa mi se jako. Denis, hvala ti za klopicu, hvala ti za sve. Hvala tebi kad sam uopće mogao doći u priliku. Da, jako sam ponosan. Ove situacije koje nismo snimili, ono izletavanje auta i oni pišaci, odreagirao si bomba. Proba sam auto, nema niš mijenjati, auto je super, samo si malo gasa da vidi. Malo ga drži. Da, to me. To ti ta vaga kuješ, da, ali auto je top. Mislim da je to to. Odlično. Ajde, pišite u komentari, ljudi, da bi vi mislili da li je ovo auto za autoškolu ili nije, i srce za, crno srce za Metallica. Dobro, malo su kotači ovi napred. Ma isto je to buraz, jebote, vidi. Da, malo više. Možda još bi ja trebao malo napred, a mislim da je to isto buraz. To je to. Možda pričamo par centimetara, nedovoljno da, znači, ono, veći. Ali kad pogledaš, visina im je ista, kuviš, samo kad tebi podlozi više. Da. Ljudi, glasite. Lav ili Jackie Chan? Pa ti veli mi, vidiš kak je. Ovo glavno je sreće. Je, slušaj, ja sad kad sam sjeo posle tvog ja rekao, ovaj moj ne valja kurca.
Viso, ovo je fakat jebote. Jesi sad vidio kaj si ti pričao? Pa ovo je to traktor jebote, kužiš. Ali nije tako bio prije, jesi zaboravio? Pa bio sam kao ovo je lađa, burac. Pa ovo je za doktore, a ovo je za... Gle, kaj mu se dogodilo? Samo ljubav, kužiš. Ne, jesi si vidio? Je, dok se sam se trese, ali lamela mu je već u kurcu, kužiš. A nisam ga toliko zaboravio, bok. Ne, jesi vidio? Ja sad kad sam sjeo nakon tvojeg ovog, u ovoj moj, isto sam kako je ovo, bok. Ne, ovo je fakat jebeno. Je. E, kad... Da, zlata? Kad profesorica položi, onda bi mu opet štero. Ali onda će onda često. Dobro, ja ću voziti. Denis, pusa, vidimo se. Ljudi, sad je bok. Pozdrav. Bok. Vidimo se, bok. Top. Bok.